Ali do pomoćnika ministra ne ciđi da vidi kod Vladimir se neće dobiti. Ništa, želim da čestitam ovaj, i opštini i domu zdravlja. Možda je probati, ali što mi radi? Kaže da u Niškom okrugu najsrednje meni javna potrebnica Mokera te snage. To bi bolje možda Viki mogao da prezentuje malo ovaj... Ili odgovor iz ođe štada. Radijator Kraljeva koji su se pokazali za vrhno naši su, to su oko 200 kilovata. Ja sam izuzetno zadovoljan kako smo mi to uspeli, a i na kraju vidi se kako je ova kotlenica. Nije smelo da se siđe sad, da je ovo neko kancelarija. I radit će to odlično. Čekamo hladno vredno. Ovo je kao izuzetno efikasno energetsko zavrstvo, 237 kilo. 273, znači bilo je to 240. Da, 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 to je bilo pre nego što su pre nego što su rađene... Kao među vremenom rađene i stolarije i termoizolacije. Pa Milorad Dimitrov je tako još uvek njega tretiramo sa minus 100. Izvodi njihov kontrol. Prvo je to u stvari nova pelet. Nova tehnologija i nema baš puno posebe.